Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću praviti biskvit sendvič, za to mi je potrebno keks, toplo mleko, malo vode za želatin, jednu belance, šećer, slatka pavlaka i jogurt. Prvo što ću uraditi je da ću u želatin sipati vodu. Malo ću ga pomešati i ostaviti sa strane. Za to vreme ću umutiti slatku pavlaku, jogurt, belance i na kraju ću dodati želatin. Čenio ću sipati jogurt, slatku pavlaku, ću malo umutiti mikserom i posle ću dodati šećer i belance. Sada ću uzeti želatin i stavit ću ga u toplo mleko. I sada ću ovo sipati u jogurt i nastavit ću da mutim. Sada ću ovo meso sipati u tepsiju u kojoj sam stavila papir za pečenje i ostavit ću u frižider na pola sata da se smesa stegne. Evo, smesa se stegla, sada ću je izvaditi iz tepsije, stavit ću na podlogu i uzet ću keks da ga slažem. Sada ću iseći veličine keksa. Pokriću papirom i tacnam da bi mogla da okrenem. Skinuti papir. Uzet ću drugi keks i preklopiti. Ovaj recept, kao i ostale moje recepte, možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina Kuhinja. Hvala što pratite moj kanal. Приятно.